To se meni desilo u Svilajncu, tamo kad sam pecao ispod mosta, pa je nas jedno 60 ribara stoji. I svi pecali. Samo ja vadim ribu. Tap, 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 kako ubaci, tako vadim. Ovi svi gledaju, da li je moguće. Jednom sam uhvatio, verovali ljudi ili ne. A moram i verujete, šta ćete? Jeste da se to spada u lovačke priče. Ali on mi se stvarno desilo. I taj ribar kaže, i sam je, i psuje, i baca štap, i ja ne mogu da verujem, i ovaj, pa sve plovak bliže meni. Pa sve plovak bliže, rekao, prijatelju, mrsit ćemo se tu, rekao, ako ti hoćeš ovo mesto, evo, dođi, stani ovde, evo. Uvati on onu torbu, stade on tu, sada on peca. Ja prvo je gledao koja je dubina plovka, pa da li je ista dubina, pa koji mamac koristiš. Sve sam ja njemu dao, samo što mu nisam dao moj štap. Evo ti moj mamac, evo ti moje mesto, evo sve, samo molim te, pusti me da pecam. Čovječe, došao sam da se rasteretim. Ja ribu ne jedem uopšte. Ne volim ribu da jedem uopšte. Ali volim da pecam. Ja donesem, pa razdelim tako, pa dam. Ženi ona tamo posle, evo, duševi se. Što kaže žena ribolovca, kaže, što sedi ovako ispred brda ribe i ljušti, kaže, što ne ideš u kafanu ko svi normalni ljudi? Nego ideš da pecaš tamo, pa vas da smrdi na ribu, znaš, dok ljušti. I ja dođem na njegovo mesto i krenem ja, sa njegovo mesta vadim, a on ne vadi. I tu mi se desi, baš na to mesto gde je bio, ja ne znam baš lepo to da vežem, ja volim da pecam, ali drugi mi vezuju vudicu, drugi mi to sve nameštaju, ja to baš nisam vičan tome svemu, uvek se upetljam tamo u strunu, što ja znam da zapetljam, to niko ne zna. I moja struna ličila sve, samo ne na onako uredno sređeno to ribolovačko umeće. I sad udica dole, uhvatila se belka, ovako velika nosara, a gore do plovka ja sam imao, kako se zove, duplu strunu. I kako sam povukao, a struna se opustila i napravila omču, riba je prolazila između te dve. I ja kako sam povukao je stegnem, ja vadim dve ribe, jedna iznad druge ovako. Jedna na udici, a druga se zaglavila između dve strune i stoji visi. I ja kažem, vidi ovo, i okrećem se kod ovog, i ovaj baca šta, pako si ovaj. Ne mogu da verujem, mislim da taj batalija, taj čovjek. A ja oduševljen kao, vidi mi to, vadim ono, ko basica ovako visi. Poređali se. I to nosara lepa bila. E, što sam spomenuo je sad pecanje?